Momci, ja prvo moram da se izvinim Ivanu. Juče sam posle treninga razgovarali, međutim, nema snimka. Da li sam ja nešto pogrešio ili u montaži, ali kako bi inače došli ovde da vidite gde smo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar. Prvi put ste ovde kod nas. Tako je. Prvi utisak. O, dobro, lepo ste sredili ovo. E, pa sad ste na mom terenu, do sad sam ja dolazio kod vas. Tako je. Aleksa, ti nisi bio do sad? Nisam. Čudo, koliko si, ti si drugu godinu već ovdje? Pa, druga godina. I nisi dolazio? Nisam. Dobro, Ivan debituje, a došao je skoro. Dobro, aj prvo da vas pitam malo ovako, s obzirom da ovakvu priliku nisam imao, a i malo smo pričali o tome, uvek govorimo o nečemu što je aktuelno. Tebe smo, Marko i ja, zapazili ovde, igrao si tada, tamo na levoj strani, šta je to bilo? Koja je utakmica? Pa... Dubočica ili... Dubočica, da. Da. I Marko se tad zainteresovao i ti si došao, ti si iz fudbalske porodice, ćale tvoj zna Radnički, šta je si, kad si odlučivao da iz Leskovca ideš u Pirot, je smatrao da je to stepenica više za tebe, s obzirom da je Dubočica tad bila onako u nekoj krizi? Pa jeste, tad smo se borili za opstanak i bila je baš loša situacija, sad je dosta bolja, ali tad sam i pričao sa ocem i bilo je još nekih par ponuda, ali odlučili smo se za Radnički. Od prvog dana kad su me pozvali, odmah sam znao da ću tu da... Ti si tad imao koliko? 19 godina? Pa da, 19. 19 godina, bio si i bonus, je li tako? Da. Ivane, ja sam pre nego ti dođeš kopao i dosta toga našao o tebi. Pred očima mi je ona tvoja odbrana, ona je Panac koja je šutirao u levi ugao dole. Da, tako da imao si, da tako kažem, osnovu sa koje si došao ovde. Tvoj cilj sigurno je bio Superliga, da se razvijaš. Kako si doživio to da ideš sad u Pirot iz Subotice? Pa tako je, bio sam veoma dug period u Subotici, 7 godina tamo i tamo sam bukvalno prošao sve kategorije, od omladinaca, kadeta, pionira, do prvog tima sam došao i sve je krenulo jednim lepim putem i lepo se odvijalo po mene, ali eto, desile su se neke stvari koje nisam ja očekivao, verujem da ni mnogi, i kako kažu, ne može nikad predvideti šta te čeka sutra. Našao sam se u takvoj situaciji da ja nisam odgovarao klubu, klub nije odgovarao meni, nismo bili na istim talasnim dužinama. Ja sam lično insistirao da promenim sredinu. Kad sam sagledao sve ponude, bitno je, ja mislim da je najbitnije za mladog igrača da je u takmičarskom procesu, jer nijedan trening ne može zameniti utakmicu. Gledao sam gde mogu da skupim te utakmice, da bude prava sredina za moj razvoj i tu se ukazao Pirot kao opcija i iskreno da vam kažem, nisam mnogo razmišljao kad sam sagledao sve elemente. Koliko se ja sećam, Spartak je godinama imao dobre golmane, hoću da kažem da se tamo dobro radilo. Pa jesu, stvarno mogu da pohvalim rad sa golmanima. Kad sam došao tamo me dočekao Dražen Cvetković, pa sam imao iskustva sa Rajkom Terzićem u prvom timu koji me dočekao. Tad sam imao 16 godina, bio sam, kad sam debitovao, tad sam bio trenutno najmlađi golman u istoriji Superlige koji sam debitovao i time su i dali, stvarno su davali mnogo pažnje na mladim igračima i sve, kako sam bio rekao, lepim putem išlo, ali eto, neke stvari su se promenile. Posle se radio sa Srđanom Žakulom, isto veliki stručnjak, stvarno nemam nijednu zamerku za rad. Tu su neke druge stvari bile, ali što se tiče rada i posvećenosti, stvarno je velika profesionalnost. Ko je bio trener tad kad si prvi put branio za prvi tim? Kad sam branio za prvi tim, Andrij Černišov, ruski stručnjak. Stvarno dobar trener i nemam reče zamerke za njega. Jedna stvar je zajednička za vas dvojicu, ne znam, ja sam to, hajde, otkrio, ne znam da li vi o tome komentarišete, da je Aleksin otac fudbaler, trener, da je tvoj otac sebi bio godinama trener, tako da imate strogu kontrolu. Da, i stroga kontrola i strogi kritičari. Tvoj ćale
Mi smo kontakt, on je sad u Kini, ali dok je bio ovde, uvek smo komentarisali, jer on strog prema tebi u smislu, nemoj to, vodi računa o tome, kad analizirate utakmicu. Jeste, jeste, posle svake utakmice za njega uvek može bolje, uvek može bolje. Retko kad je baš ono zadovoljan, ali da. Tako i treba. Tvog Čaleta sam upoznao ovde, krupan, snažan, visok, ili on bio golman ili... Jeste, jeste, pa od njega sam je sledio te golmanske korake, što se kaže. I on je bio u Bečeju, branio u prvoj ligi, ali ima peh, povredio rame i tad nije mogao nešto ozbiljnije. Ali trudio se maksimalno da prenese svoje znanje na mene i mislim da sam ono najbitnije i prve te korake i sve najbitnije od njega i naučio. Te jurio na trenizima? Pa... On mi je postavio, rekao, ako ćeš da radiš i da radimo mi zajedno, onda će biti to na top nivou i da nema greška. Ako nećeš, onda nećeš. Ja sam izabrao da radim i da se posvetim tome i eto tako je i bilo. Onda išli smo na 100%. Obično mlade uspešne fudbalere pitaju ko su im bili prvi treneri, prvi koraci. Nije valjda ti je Dule bio prvi trener? Nije mi Dule bio prvi trener. Prvi trener mi je bio Srđan Disić iz Leskovca za OFK Moravu. Pa je posle njega Goran Radević i... Da, Dule nikada, tata. Pa bio je... On ti je van. Bio je van terena, bio je u kadetima i u mladincima Dubočice, nešto kratko. Poseban je osjećaj neki kad je otac trener. Na jedan način je dobro, poklanja pažnju, na drugi način šta kažu ova deca okolo, aha, tatin sin. Da. Ili nije bilo toga? Pa jeste, svakako ja mislim da nosi određene prednosti i određene mane. Prednosti su svakako što tu si uz njega, on je uz tebe i nekako se znate i znate njegov sledeći pokret i on vaš, a s druge strane postoji ta druga strana što vi kažete, uvek neka sujeta ljudska i neke priče uvek tako kruže, ali dobro, toga će uvek biti. Ja sam imao rođaku, Čaletovu sestru rođenu koja mi je predavala istoriju. Razbijala me. Poslednjak me čekala da me prozove, da me ispita, tako da nisam uživao u rodbinskim vezama. Tako da pretpostavljam da i kod vas bilo tako. Pa uvek je bilo, svaka greška se gleda. Moralo je sve da se radi bez greške, ipak. Dobro, vi ste mladi još. Ivan je mlađi od tebe. Koliko godina? Dve godine. Dve godine, cimeri ste. Tako, da. Odlično. Veoma rano ste ušli u te profesionalne vode i odvojili se od kuće. Koliko vam je to, s jedne strane, omogućavalo da se formirate sami kao ljudi, a na drugoj strani ta nostalgija, ne znam koga ste sve ostavili tamo, u Leskovcu, ti si iz Subotice ili iz... Iz Bačkog Gradišta, ali u... Upravo to, da. Tamo ste proveli detinjstvo, prve ljubavi, roditelji, škola i tako dalje. Međutim, u surovom profesionalizmu to već gubi neku energiju. Pa... Alek se je malo napravio tužnu facu. Pa i ja i otac smo u isto vreme otprilike krenuli. On je tad, kad sam ja kretao za Pirot, ja sam otprilike 7. jula. On je mesec dana ranije, tako da... Mama, brat i sestra su ostali sami kuće, ali ja kad god imam priliku odem do njih, nisam daleko, pa... Dobro, ti si blizu, pa da. I mama, vidim, dođu svi da gledaju. Stalno kod to. Tebe, da oni tuku od tuda i Subotice, to je daleko riječ, ali vidjeli smo se jednom, dva puta. Tako je, pa ja se u 14. svoje godine preselio u Suboticu, tad sam prešao tamo i u srednju školu. Ti si pregoreo već. I od tad počinje samostalni život, u početku je stvarno bilo teško i nostalgija malo za kućom, ali kažem, eto, za to sam se odlučio i ne kajem si njenog trenutka. Živim sam, eto, već 7 godina i mnogo te to jača i sigurno da ima neke svoje prednosti i mnogo se bolje izgradiš i kao čovek i stekneš neko iskustvo. Tako da mislim da je to dobra stvar kad se odvojiš sam od kuće i nosi svakako neke prednosti. Ja sad ste cimeri ovde. Tako. Imate hranu obezbeđenu, ali da li nekad stavite kecelju da nešto sami uradite kući?
Ko je tu bolji od vas dvojica? Pa iskreno, slabo, ne previše. Ali... Kafu znate da skuvate, jaja da ispržete, znate. Da. Ali nismo se još oprobali u tome. Niste? Nismo. Pa dobro, onda... Devojčice, devojke, neko neka dođe da vam pomogne. Pa... Ha? Morat ćemo sagledati tu opciju. Dobro, šalim se, ali mladi ste i sve potpuno normalno. Pirot, kako ste doživjeli? Sad tu je nekoliko stvari. Pirot privatno, tu ste, šetate i stadion. Svuda su stadioni, svuda su treninzi, ali ovo, život u gradu. Ti si malo duže ovde. Pa ja sam malo duže tu. Jesi mu veći domaćin postao za neke stvari, ako nešto ne zna? Pa šta god treba, tu sam normalno, ali Pirot kao Pirot je lep grad. Meni se barem sviđa za ovih godinu i pol koliko sam ovde, evo sad će pune dve godine. Ivan, on je emotivno vezan, tako da vidiš da se... Neka i treba. Dobro. Ti? Pa... Ovde je konfiguracija drugačija. Da, ti si živio u ravnici, ovo je sad... Ali meni se sviđa. Klima je dobra ovde, tako da... Ja nosim lepe uspomene, iskreno, iz Pirota. Tu je tatin drugar ima iz Pirota, pa smo dolazili tu kao mali, baš sam bio mali, ali nosim... Jel da? Svakako nosim lepe uspomene iz Pirota i bio sam upoznat pre nego što sam došao što se tiče ono nekih osnova iz Pirota. Ali ovako kad sam došao, svakako je sad drugačiji neki pogled i sviđa mi se ovaj predeo i ovako grad, kao mislim da je baš ima i znamenitosti lepe i da ima šta da se vidi. Šta vam se posebno sviđa? Dobro, njega sam vidio na keju kako šeta, ne znam da li ste videli istoriju malo tvrđavu, da ste ušli, kafića znate sve, pretpostavljam. Gde šetate? Aleksa se sumnjivo smeje, vodi računa malo o njemu. Pa, ima sigurno šta da se vidi, ja iskreno čekam, bili smo pre dva, tri vikenda hteli malo da obiđemo tu i Vidikovac i sve, ali jednostavno vremenski uslovi malo još gore na planini. Gore, da. Nismo mogli da odemo gde smo hteli, ali čekamo malo, eto, dotopli da bude lepše vreme. Sigurno ima Pirot je u proleće predio. Sigurno ima šta se... Ovako društvo, Piroćanci, Piroćanke. Pa iskreno, ljudi u Pirotu su mnogo drugačiji u odnosu na severu. Na mi sever. Smo temperamentni. Tako je. Ima dosta razlike. Meni se to iskreno i sviđa, malo promene. I sigurno da eto imam pozitivan stav u tome. Dobro, ovo sam teo i ovo će biti posebna priča o vama. Sad me interesuje, ajmo odmah na ovu sezonu, da ne ulazimo u neke detalje ranije, mada ti si sad došao skoro. Startovali ste bod u Kraljevu. Ja se šalim sa Puvačom. Bod na strani, tri kod kuće. Jel bi to moglo da je tako? Pa to je sigurno nešto što priželjkujemo i u ovoj ligi. Kad bi bilo tako, ne bi bilo brige i za opstanak. Ali mislim da je moguće da imamo ekipu za tako nešto i sigurno da ćemo davati sve od sebe, ja verujem u to. Ja sam te juče u razgovoru pitao. Prva utakmica u Kraljevu odlično, druga utakmica ovde. Imao si dve, tri odbrane veoma dobre, tako da... Zadovoljan si, kako si startovao? Pa sigurno da jesam, eto, u Kraljevo stvarno bio težak teren i protivnik je bio u igri, nismo znali ni ko nas čeka, dosta su se i pojačali, eto, teren je taj bio koji je diktirao tempo i mislim da je najbitnije što smo neporaženi, ostali smo se igrače manjama, a sad eto, takav je sport i uvek će iskočiti neki pojedinac. Ja sam eto svojim nekim odbranama doprineo timu, tim je meni doprineo i mislim da to je ispravan put kojim se treba voditi. Eto, utakmica protiv Radničkog iz Sremske Mitrovice, sigurno smo priželjkivali tu pobedu i velika tri boda za nas. Pritisak je bio veliki, ono moranje. Pa iskreno jeste, nismo očekivali da će ovoliko biti teško, stvarno smo teško došli do ta tri boda, ali to je dokaz koliko je liga kvalitetna i koliko su svi ujednačeni i da nas čeka baš težak put do kraja. Aleksa, ti si do ovog gola koji je postigao Đorđijevski bio drugi strelac. Nema Strahinja, on je prvi, sad je Đorđijevski drugi sa pet, Strahinja šest, imaš četiri. Pa normalno moram da te pitam, sad to je stvar trenera, tebe su šetali na poziciji beka, napred, pa si jedno vreme igrao čak i štopera. Jeste ono važno da igram, ali je bitno zamisliti
kad bi Ivana Dokića stavili sad da igra štopere ili ne znam šta. Naravno, razlika nije ta, ali tebe čisto po vokaciji, šta ti najviše odgovara? Pa, mogli bi da probamo njega, naš pisao nije nikakav problem, ali da vidimo pa, i onda da neki gol. Šalim se, naravno. Pa, meni najviše iskreno ovo po strani odgovara najviše, da sam sa strane, da trčim, to je moj deo, ali iskreno, gde god su me stavljali, pružio sam svoj maksimum, tako da nikad nije bilo problema. U dogovoru sa trenerima odrađivao sam svoj deo posla. Ja sam odgledao snimak, silazio sam pred kraj sa tribina i nisam video onu tvoju reakciju poslednju, kad si bio njegov, da tako kažem, saborac ispred gola. Pre toga je Ivan imao jednu odličnu intervenciju, ona blokada, faktički kao da si dao jedan gol za nas, ti spasio siguran gol, pretpostavljeno te Ivan vodio na piću zbog toga ili nije još? Nije još uvek, ali čekam, nije. Pa pomažemo se i na terenu i van terena. Nema, to je tvoja brzina, eksplozivnost, sve to. Ivan, dok pogleda desno, ti si već otišao napred. A sigurno da, pa mislim da je stvarno... Ajde, hvali cimera! Pa, taj moment je stvarno bio, možda i koji je presudio utakmicu, jer to 1-0 vodimo, oni imaju čizicer, ja iskreno da vam kažem, ja sam se fokusirao na loptu, nisam njega ni video. I samo odjednom slika, on se baca ispred njega i lopta završava van gola, što je stvarno neverovatno. Ubili bih se 92. treći minut da nam dadu gol. Sigurno da. Stvarno fenomenalna reakcija i za svaku pohvalu. I sigurno da velike zasluge nosi za taj triumf. Dobro, sad smo stigli do grafičara. Neka posebna, specifična ekipa o kojoj ja imam svoj stav. Igraju kad igraju ili igraju kad hoće da igraju. Kad neće da igraju, ne igraju, ali to je njihova stvar i njihov izbor. Od nedelje šef nije imao zdravstvene probleme kakve, to ćemo videti, to je njegovo, ali spremate se za jednu veoma tešku utakmicu. Pa krenuli smo juče polako sa treninzima, imali smo posle pobede dva slobodna dana, juče smo polako krenuli sa treninzima. Tu je pomoćni trener Bratislav Savić, on se čuje sa šefom, oni će zajedno da naprave sve za ovu utakmicu i to je to, mi radimo naše da radimo i idemo i tamo po bodove. Grafičar je čudno igrao ovde, imao jednu dobru utakmicu, jednu utakmicu je izvukao, sad ako se vidite po ovom poslednjem rezultatu koji ja klimam glavom sumnjičava, ali to je njihovo, zašto im ne bi iznenadili tamo, ti lepo kažeš idemo po pobedu. Pa oni su nas sve tri utakmice do sada dobili, sve tri koje smo odigrali, to su sve identičnim rezultatima, svaku su nam dali po tri gola. Da, ovde su ovo tri, poslednji put nije bilo tako, ajde ovo drugo je bilo drugačije, ovde nisu zaslužili čak ni da nas dobiju, a kamoli 3-0, sećam se onog malog sudije kako se veselio sve vreme, ali dobro, ono što bitno što osjećam kod tebe, pretpostavljam i kod svih, evo Ivana pravi ozbiljnu facu, da ste spremni da idete tamo i da se isprsite, kako ja kažem. Pa jesmo, naravno, uvek je lepo da se igra, da li je Marakana, da li je iza Marakane tu, oko najvećeg stadiona našeg, tako da idemo tamo opet. Miriše Marakana. Da. Dobro, ali se igra na onom veštačku. Pa nema veze. Evo, osjećate vi neku razliku, ajde Ivan onako, ali tu se prilagođava kopačke kramponi ili je sve isto? Pa nema sad nešto puno toga specijalnog, ali jedino što je malo tvrđi, inače ovako... Ali je ravno, što je važno. Da. Ivane, kako ćemo? Pa eto, Cimer kaže, ja nisam znao da je toliko tradicija na njihovoj strani, tri susreta su slavili, ali eto, tradicija tu da se kvari. Mi ćemo se potruditi, evo već u ponedeljak da se suprostavimo tome i da odnesemo sigurno bar bod, ako ne i sva tri. Ja mislim da sigurno nas čeka tvrda utakmica, eto, to je brža podloga, odgovara i mi smo ekipa koja tražimo pas igru, želimo da igramo i oni su ta ekipa, bit će nadigravanje, sigurno na gol više. Sad, eto,
ja verujem u našu ekipu i mislim da zaista imamo kvalitet da, da se suprostavimo grafičaru i da odnesemo pozitivan rezultat odande. Dobro, momci, ispad Ivane da je dobro što snimak juče nije uspeo, bar smo se lepo ispričali. Simeri, hvala vam lepo, čuvajte se, bodrite se, imate roditelje koji brinu o vama na onaj i futbalski i roditeljski način, tako da verujem da ćete ispuniti njihovo očekivanje. Sigurno se nadam, trudimo se. I moja lično, s obzirom da ste nekako mi posebno dragi, ali to je moja stvar. Ajde, neke sa srećom. Hvala i vama na gostoprimstvu.